zadržati mlade, zaposliti ih, pomoći im da reše stambeno pitanje. Neki su od ciljeva koje država sebi postavila kada je početkom godine usvojila strategiju za mlade. Kako će ih realizovati, trebalo je da odgovori akcioni plan. Bez njega strategija može da ostane samo spisak lepih želja. Plan se još nije našao na sednici vlade, a rok za to je istekao krajem aprila. Ne želim da ode kao informacija da akcioni plan nije kreiran. Kreiran je. Izrada akcionog plana nije lak posao. Po novom zakonu o planskom sistemu, pored toga što je potrebno dostaviti dokument, potrebno je dostavljati i budžet, što znači da svi oni koji će u naredne 3 godine bilo koju aktivnost u skladu sa strategijom i akcionom planom implementirati, treba da dostave i proračune i sredstva. I ova finalna faza zapravo podrazumeva to objedinjavanje svega u budžet, i to je razlog zašto evo čekamo nekoliko dana da se sve to završi tehnički i da akcioni plan bude zvanično donet i oformljen. Za mnoge postavljene ciljeve ključne su upravo financije. Za mlade se iz državnog budžeta godišnje izdvaja tek 0,08%. Da je to nedovoljno, konstatuje i strategija. Zato se kao ključno nameće pitanje hoće li biti izdvojeno više novca za realizaciju predloženih mera. Vlada izdvaja kroz različite resore i kroz različite budžete ministarstava za mlade. Vi ukoliko pričamo o budžetu za mlade, mi imamo budžet za srednje obrazovanje, za visoko obrazovanje, mi imamo budžete u različitim, za sportske aktivnosti, imamo stipendije. Tako da ono što je izdvajanje za mlade nije samo kroz Ministarstvo turizma i omladine, to je samo deo koji se odnosi na omladinski aktivizam i na te neke aktivnosti koje podrazumevaju između ostalog slobodno vreme mladih. Vlada kroz različite budžete, sisteme i resore izdvaja ozbiljne količine novca za mlade ljude. Očekujemo da će biti dovoljno, a naravno ukoliko bude bilo još više sredstava za implementaciju aktivnosti, to je naravno i nama u interesu i boljem položaju mladih u Srbiji. Unapređen kvalitet života mladih kao opšti cilj i još 5 posebnih ciljeva strategije, među kojima su i aktivnije učešće mladih u svim segmentima društva, njihovo osamostaljivanje i zdravije i bezbednije okruženje, trebalo je formulisati u konkretne mere i aktivnosti. Strategija je doneta za narednih 7 godina, a akcioni plan se donosi da bi se konkretizovale aktivnosti za naredne 3. Nakon ove 3 imaćemo novi akcioni plan za 3. Dakle, ne može se sve ono što je Republika Srbija zamislila i prosto strateški pogled koji imamo za narednih 7 godina, ne može se sve staviti u jedan akcioni plan. Kako izgleda akcioni plan i mnogo važnije, kada će početi da se primenjuje, još je neizvesno. U Ministarstvu turizma i omladine tvrde da će se sljedećeg četvrtka naći pred vladom.